Trebao je Noa danas ići malo šir. Pametno si ovaj put ti napravila. Ti ponijela kapu, ja nisam. Stavi tu narančast. A, misliš? Da stavim kapuljaču. Moja Ivana, znaš ti gdje sam ja sad bio? Gdje? Ja sam ti išao onu kao socijalnu trgovinu snimao, sam i rekao. Dobro, kako socijalnu? Pa to ti onaj... A to je Diakoni ili kako se ono zove, naš? Ono kao za ljude koji... Pa socijalno ugrožene, razumiješ? Ali može je svako kupno, nema naš, okay. Nema pravila. Šta ima tamo? E, pa Ivana draga, ima svašta. Ima namještaja. Jel? Da, možeš kupiti umivonik, možeš kupiti, ne znam, igračke za djecu, plišane, društvene igre, šta ja znam, možeš... Što nam nisam neku društvenu igru kupiti? Ne znam, Zlato, šta ja znam. Ova, ima, možeš kupiti štake, možeš kupiti štap, možeš kupiti biciklo, možeš kupiti stari radio, televizor neke... za 30 eura možeš kupiti. Stvarno? Ima, šta sam još vidio, ima jedan odjel s garderobom, ali to nisam snimao tamo ni prodavačiti, to je malo uži prostor na što je ti za leđa. Tu vidio sam dosta ima oni bavarski nošnji, sakova, ne znam, tak nešto, svašta. Hajde. Onda, šta sam još vidio tamo zanimljivoga? Ne, one rešetke za krevete, znaš ono što je Miro čekao mjesecima. Da je znao, mogo je tamo kupiti. Ej, Ivana, toga, naredano tamo kamara, da vidiš. Veliko, da je znao da ima njegovi dimenzije, ovdje kupi, gotovo, pa ja. Kreveti, regali, stolići, stolice, šolje, neke pa šerpice. Pa znaš kako, ako je neko došao, na primjer... Pa čuj, znaš šta ću ja reći, imaš ti, na primjer, ja gledam, ne znam, neki tam krevet ima. Nije on tako ni malo izgrecan, trveni je, znaš, ali nije on toliko loš. Pa malo ga sebe ošmirglaš, ofarbaš, doteraš. Pa malo. Ne, ako tek useljuješ, šta sam ja sad rekla. Pa ne, pa i ako ti je potrebno ono, od igle do lokomotive, što kažu, pa... Pa dobro, šta? Ti kupi polovno, pa sebi poslije obnavljaj. Ja, a tamo još ima jedan ovako veliki, jedan magazin, ti kutija na redan i milion, Ivana. Ovaj, ništa, još raspakovana roba nije, naš. Ima i tamo kamera ti radnika. Eto, bilo je fino, malo smo išli, snimili smo. Ma ko je tebi rekao, zato je... Ma Samba mi je rekao. Ja? Nisam znala. On me rekao, kaže, ja sebi tam kupio kaj televizor. Pa dobro. Kaže, jes bio tam i samo meni to objasnio šta je, jer koji će ja to snimka, si ti to me rekao. Pa dobro, Alberte, znaš kako, on je samac tu. Ma dobro, dok plati stan, šta, pa hajde. Nisam ništa rekao. Samo da je onaj što, s guzicom, što bi rekli. Onaj... Kako je ljudi, hladno. Sad je oko nule. Jel? Mm. A meni, ja, dobro, ja sam sad tek izašla iz kuće, meni nije nešto. Evo vidite, ljudi. Ma vidite, snijega malo po ćoškovima. Malo ga je, jutro srano, kad sam izašao, bilo ga je. Pa ja tebi rekla, u jedan sat pada snijeg, ti kažeš, aha, ne, u tri sat. U tri, kaže meni Ivana zabijelio van. Ma daj, rekao Ivana, šta rekao, zabijelio. Nemoj rekao, meni lagat. Jel ja se dizala u jedan zbog Noe? Nisam ti vjerovao dok nisam ovaj... Išao na posao. Evo ga, kazna. Džaba je sad vikati, sin. Sad je džaba vikati. E, moj rođa. Kao u papučata. Kako ne, poslije njanjanja nema nanjanja. E, ljudi, moram vam nešto ispričat. Poslije njanjanja gledo nema tajna. Gledao ja na, kako se zove, ne, neki YouTube kanal tam što po Bosni snima, po selima, ne znam ni ja sad koji. Uglavnom, ima neka žena, ima domaće kokoše. I žena radi ovako svašta nešto vrijedni nako ljudi. I između ostaloga, kaže, žena drže oni puno kokoša. I kaže, na proljeći će biti dosta jaja. I pita onaj čovjek što drže intervju. Pa kaže, pošto prodajete jaja? Kaže, Marka. A čuj, mislim, domaći. I kaže, rasproda koliko god da ima ljudi hoće domaće da jedu. Znaš kako ti, Alberte? Treba i dvije marke staviti. Ruku na srce. Aj ti, kom je puno, idi pa si uzgajaj. E, ali sad da vam sam kažem šta je to bilo. Kažem ja, rekao, zamisli i to, rekao, čovječ, sad kad bi ja ovdje, rekao, nekdje u Njemačkoj, rekao, iznajmio neku kuću da ima malo zemlje i nabavim sebi 1000 koka. I rekao, svaki dan milju maraka u džep, kažem je, Ivan, ali rekao, na šta moram, te rekao, nešto pitat, ali rekao, ne znam, jel ti to znaš. Kako sad ja, rekao, ne kužim, jel sad, rekao, oroz mora kresnit kokošku da bilo ja, jel kako, rekao, ja su to ništa ne kontam, kažem, ajde, ne lupaj, kaj gluposti. Šta ti je Bobo rekao? Ma Bobo se smio, šta će? I et, ljudi, tako je ispalo to, malo smiješno, tak smo se našali.
Mogu ti reći sad što sam duže vani da je, kako nije, Ivana drag. Šta si rekla, ti bi u Rosman morala ući? Idem u Rosman pa u DM. U DM-u moramo onaj šampon, onaj što su mi slikali i poslali za tjemenjaču. Kontam, a ovdje šta traže, rane za dijete? Rane i viče. Što štucam, šta mi je? Ko noa štucam? Aha. Tako i on štuca, isto koji ja sada, ljudi. Znači, mi ćemo ući samo ovdje, 18 sekundi, neću vam tu ni snimat, pošto ćemo izaći. Prije ćemo izaći, već što smo ušli, eći. Memo. Ivan ima neku aplikaciju, pa... Na 30 nešto eura, smo imali 3 eura popusta. Da, 3,5 eura si ušparo. 10%, jel? Ja. I šta ti, na svaku kupovnu to sve imaš? Pa nije to kad ti oni kao... pošalju ti na tvoju aplikaciju da imaš 10%, onda aktiviraš i imaš. Aha. Ja sam imala vazdan. Ja slabo nešto, ljudi, vodim računa o novcu, ali te nekako aplikacije i te neke šeme, nisam baš da to nešto pratim. Pa zašto ne, na primjer? Ne, pa mislim, razumijem, zašto ako ne? Ako ideš kupovat pastu, vidiš da ti je neka na 25% snižena ako imaš aplikaciju, joj, ako ti odgovara, što ne... kupiš, šta? Dobro, pasa, ko to rekla. Pasa, pereš svaki dan. Ja ovdje nisam vidio da imaju ono za tjemenjače, ja sam čitao sve redom. Nema. Ovdje nemaju. Ono je DMO proizvod, ta Mustela. Pa dobro, ali ne mora biti taj, ali ima, kako da kajem. Bilo koji da ima, ako nema tu, onda ćemo u apoteku. Ja mislim, prije ću ti to naći u DM. Ja čak mislim da od... oni tako šta... Joj, jesi ti sjećaš kad smo ubili u Poštanskoj banci, kad sam te višao konto zatvarati? Koje su to bile procedure? Pa ja ošla zatvoriti, a oni meni promijenili prezime i poslali novu karticu. Pa koji su to? Ja je poslije išao ja s Ivanom, mi smo s njima pričali, pa oni uvjeravaju kao da ostane u toj banci, pa ovo, ajme, meni. Pa mjesec i više dana, ja znam, s nama prije kad je, ti si kao morao njima poslati... na 3 mjeseca prije, ko neki dopis. Znači, na 3 mjeseca prije si mora dati otkaz. Da, kao da ti odjavljuješ. Ma, nemoj. I onda što ti kažeš, šalju ti tako te... dosađuju, ja? Dosađuju te, ja. Šta sam još htio reći, ljudi? Nije se meni ta banka nikad svidjela, jer znaš, ono... posebice kad šalješ pare, kad sa svog računa prebacivaš, na primjer, dole u Hrvatsku. Mm-hmm. I onda te oni traže kao da napišeš razlog zašto prebacuješ pare. Pa znaš da smo mi u onoj, kao, kak se zove, Raiffeisen banc, jel? Ja. I sad ja sam htio račun za obrt otvoriti u Spar kasi. Da. I molim te, koliko su oni zbunjeni u Spar kasi? Oni meni kažu, napravili mi termin, naš, i sve. Mm-hmm. I da dođem i točno kod osobe koja je zadužena za te poslovne račune i tako dalje, da bi ja čekao na taj termin. I čekao ste 3 tjedna nešto? Pa jedno 20 dana čekao na termin i kad sam došao na termin, kaže, gospodine Dubravac, ne možemo napraviti račun za sekunde, poslovni račun, jer vaš privatni račun nije u našoj banci, nego imate negdje u drugoj banci. I to mi je glupo. Pa rekao, ljudi, dobro, mi nisam mogli to odmah reći. Razumiješ? To nego, mi je čista glupost. Oni su čekali, još rekao, nisam me mogli ni telefonom obavijestiti. Pustili ste me da dođem do vas i čekam na vas i ja se moram organizirati taj dan, jel, za to? I onda mi kažete da ne mogu kod vas računati. Ali ne vidim smisao toga. A ima neka šema, šta ja znam. Znaš šta jedino ne možeš? Naprimjer, ako nisi u nekoj banci, ne možeš sa... ne možeš sad doći i reći da uplate mi na ovaj račun, nego mora se računa na račun. Ja, ali eto, hoću ti reći, ovo je... tako ispalo i ja sam njih i čekao i sve i onda ponovo ide u Raiffeisen u svoju banku s tim da, hvala Bog, tam sam dobio brzo termin. To je meni čista glupost. I to su napravili, ono... Ne vidim logike tu. Šta tebe jede briga, di ću imat poslovno i di ću imat privatni račun, di ću... Ja mogu imat u 5 banci, u 5 račun. Ne kontam, šta ti sad znači? Ne znam, nešto to ima kao naš... Pa to ti je zato što nisi njihov pun da neće ti. Pa ne znam, mislim, malo mi to bilo čudno, ali ajte. Možda i bolje sad ovako ispalo da je sve u jednoj banci, ali ajte. Imao sam neke svoje razloge zašto sam tijelo odvojiti tom, ali ajte. Nema ja, veze sad. Gdje se ulazi gore u ovaj kafić? Ja nemam pojma, ja tu prvi put i vidim da ima kafić, a to nikad nisam ni znao. Ma ja... Stigona da je to kafić? Još šta je? Ma to je, to ti je, pa kak je kafić, Ivana, to ti je od... ima DM na kat, ja mislim. Nema DM kat. A?
nema DMK ta. Ma to je neka knjižara, jel ima tu knjižara pored? Da nije ono. Je, to ti od ove knjižare, onda ti oni na kat idu ovdje Ivana, to ti od knjižare. Eh, ljudi, nećete vjerovat, Rosma nema. DM nema ništa za to dječija ta tjemenjača, kak se to zove. Ali u apoteci su nam dali, šta je to Ivana? Evo vidite. Neki baby gel, piše da je sa kao, sa tu. I za perut je. Perut je mjenjač, što ja znam. Kaže pola sata prije nego što se djetetu pere kosa, malo ne trlja s time. Da odstoji i onda onaj... Isprat. Isprat, oprat normalno glavu već. Da, samo pazi da ne uđe u vodu. Kaže, bilo bi dobro da ne upane djetetu u oči, ali nije to sad toliko agresivno, pošto je normalno i za djecu je i... I eto, ljudi, nećete vjerovat, mi to uspjeli riješiti, a? A je, bilo. Da je ovo, da je ono. 8 eura vam košta ta tubica, eto, da znate. 8,90. 8,90, aj, dobro. Ne, znaš, i šta bi to, rekao je nakon prvog puta da bi se već trebalo. Tako, jer ja sam njega pitao koliko često smijemo koristiti, kaj vidiš sam, kaj već od prvi put. Većina će kao nestati. Mm-hmm. I nema on sad to toliko previše, razumiješ, ali eto. Tako da, eto, ljudi moji, vidite vi to, a? Kažu ovo u DM-u, nikad mi to nismo ni imali za tu tjemenjač. Tako je rekla, jel? Pa ne znam, meni su ljudi pisali ono što su slikali, onu mustela, da su to u DM-u kupovali. Ja znam da je neka ženska nešto govorila s Amazona da je kupovala nešto. E, pa može biti. Vidit ću ovo, ako mu ne pomogne, to ću na Amazonu. Pa pomoće, pa kak neće. On rekao, dobro je to, bit će to dobro. Ja. On kaj to pomaši, sigurno. Jesi mi popla moj kao što sam vas sve kod kuće? Nisam. Nije stoji, a? Da. To mi se sviđa, bravo. Bravo, Ivana, volim kad si odgovorna, što bi se rekla. Volim kad si odgovorna, svaka čast. Pazla na dijete, šta ću? Šta ćeš ti, draga moja? Idemo narod. E, znaš šta je se mjeri dogodilo? Bili ja i on u Edeci, znaš. I... Neki tip je vidio, naš ono piše, TV Dubravac. Ja? Kažu on njemu nešto, jel to nešto na Moravi, nešto tamo? Kakav bila Morava? Pa kaže na Moravi, tamo nešto spominje, da li neko mjesto, ne znam ni ja šta je on. Pa nije, kaže, to ti je, kak da skajem. Obični YouTube kanal, tako je su. Čovjek iz Srbije neki. Pa možda ima tamo neki... Pa ima možda tako neko mjesto, jel nemam pojma, ne znam, nisam pa ovaj čem se radi. Pa nije možda ima prezime. Ili nešto tako, nije Miro dobro ni razumio šta ga je pitao, ono iz daleka je to bilo. Baš će mi god sad doći u kuću, da spravo kajem da se malo ismrzu. E pa kad ti neš kupi, ovako zimski kaput koji je... Zimski, pa mogu tvoj nekad nositi kad ti ne nosiš. Pa ne može. Ha? Ne može. Kako baš me ne bi dala svoj kaput da nosi? Pa bi. Bi, aj pa znam ja da bi. Moj lagat narod, da ne bi kad ja znam da bi. To vam je to, ljudi. Kupili smo što smo trebali. Malo smo se smrzli. Ivančica coke raj. Čao ljudi. Reci čao Aman ljudi. Sam se u koču. Ima Ivana da vas ljubi. Čao ljudi. Nije meni ovako ljudi zima, meni obraz se smrzli. Čao narode, svako dobro. Gledajte nas opet za par sati, kak ja to volim reći. Svako dobro ja i budite dobri. I klikajte opet i gledajte i znate već kako to ide. Ćao.